Želim da vas pozdravim u ime galerije, da se zahvalim što ste se okupili u ovako velikom broju, da ispoštujemo slikarstvo i stvaralaštvo Nebojše Petrovića. Zaista je zadovoljstvo i moje, a nadam se da će svako od vas naći ponešto za sebe, s obzirom da je tema jako interesantna, mediteran, nešto što je u svima nama sa posebnim doživljajima, a Nebojša bez obzira što je advokat po struci, on je i slikar, dakle sezonista, koji pored svojih svakodnevnih obaveze, ja to kažem, je bekstvo od stvarnosti, bekstvo i slikarstvo, nešto što donosi zaista jedan posebno uguđenje.